Pozdrav svima ljudi, ja sam Jakub, ovoga da napravim uvod u klip, znači ovo je isječak iz live-a, napravili smo prebrutalan comeback, klipao sam to, objavit ću vam sad to kao video, nadam se da će vam se to svidjeti, bacite like, subajte se, ništa, vidimo se u idućem klipu, pozdrav! Ja ni ne znam protiv kog ste vi igrali, tako da meni je to baš svejedno. Dobar reklam. Ja pazim ovo, brate. Mate, svima su koga, ja sam jednog skinuo tu. Opa, dole. Uh, skinuo je mene. Ali lijepo sam ga oštetila, Kniš. Ej, bre, kao? Dvojica su dolje. Sibute sterali. E ček, sam ja to riješil. Evo. U jebote, ovaj još uvijek pjeva. E, znaš kaj, imamo jedan problem, Ado nas ne čuje, da li je to u redu ili nije? Alo. Eto. Sad je zašao van. Ja imam šalan, to nije u redu. Niš mat, ja ti ne mogu pomoći tu u rašu. Ado, zaši zašao, kaj je sad? Pa nešto ja nikad nisam čuo. Da. Stano. Ali neko ne bilo da dobar. A, čuj. Ti sad će tako reportit. Šta se ne skripite taj zvuk? Pa on se ne bi taj čuo. Više nije. Mir. K'o je to bacao smog? You are alone. Double kill. One enemy headshot. Ovo ti je u sredini. Moraš se popet malo više. Ti, aj tiho. A gotovo je. Desno. Majki. Moraš ga ubit, moraš ga ubit. Viš kak je pamet. Zula, ubit. Ali gdje je, ja bol? Hvala, dok ti priđaš, meni se neki uspim. I am Iron Man. Ne, ne. Isuste. Ko mi je ovo skakati tu? You are alone. O jebo ga ja. Zula. Ma ja. Znaš šta je ova ideja? Da svi pušamo, aj to to. Ajmo. Ne smokat bok. Zajedno. Ja nemam niš vidjeti kud hodam.
pa bog, ti trčiš ravno. Možda je prvo kamera. Ne znam zašto. Ne vidim zašto, ne čujem zašto. KAKO?! Ja nisam. Ja sam. Kako se fleši, kako se fleši ovdje? Daj fleš, evo. Zavisno je moj smoke, ali koje fleši ovdje? Zula win. Čekaj, nije. Čef. Jas. Arko. Bonzo. Na pojem. Bolje da idem. Bravo. Leader killer. Double kill. A, još jedan je dolje. Imaš ga. Bravo. Bomb planted. E pa bilje ispod tebe, ali ga je Luka riješio. Tu je. Alen, ti imaš jedan health. Glad you're with. A imamo mi ovaj, easy. Ko kampa, pa nismo, kaj ste kampali? Aj, ja smoka malo, idemo na B, može. Ne može. Ja sam išao do zdola. Hoće ja smoka, onda B. Matijas valjda je smog. Ne kužim kaj smog. Kaj smo svi dolje, ajmo svi dolje. Tu me likvidi. Aha. Aha, evo ga. Bog ti. Znači meci prolaze, kroz koga su meci prolazili, ko je ovo? Kroz Adu. Znači doslovno kroz... Metak prođe kroz Adu i pogodi mene, bog. Znači doslovno, pazi, ja stojim točno iz Ade i lik me ubi, ono. E, pa tak ti meni. Ja ti stojim iza trojice likova i baš mene snajper pogodi. Wow! Pogodio me neko u glavu, imam lock health. Znaj, koji imam ono dolje? Zaki si mi dolje, bo. Ja skrčio na ono, bo, ti si zadovoljio. Ajmo, avokado imaš. Ebo, te oštećeni su i ne možemo ih ubit. Ovo tu dolje, gleda. Te fari imam malo to tam, mislim. Je, 9 je imao, bok ti. No, ja sam ga spri... Pištovalim, samo jeba sve. Ajmo dečki malo, ajmo Ado jebote, šta je? Ajde, ajde. Čudi me, Matijas izađe. A dobro, nisi ni ti neš daleko, pazi. Imaš asistenciju više od njega. Gle, lik na mostu, lik na mostu, e. Ne možeš, e, ne možeš. Kad jedan dan nam ulaze same na ubore sve pobjeđemo, drugi dan nam pak ulaze bok. Nekakvi klanovi, pička na ubore. A likovi svaku bombu pogode. Gamebot. O, dvojica me čekaju, nabijem ih. Kaj Matijas radi? Nika ne znam. Bra. A čekaju, je. Normalno da čekaju. I leđa. Bra. Pa, opa. Tiho. Zula, win. Di, aj ovo. Ajde, ja još bar dvije da dobijem. Dobit ćemo. To sad sam ja zadnji.
kuniš, djerojak mi bomba sve za trese kuće. A ne, molim! Joki, a kako on mene ubio dva hita, bok te, ja njemu moram daći 4-5. I dalje ne padne, jesam ispromašil 10. Zula win. Šta nosi mi ja na duši, ne spuštaj na prozore rolete. Inače ga žiciraš, ali sada je pio šta ga još više žicira. Opa, 5 na 4. Šta ima 16 kilo? Ubio. Ja i lik jedan pokraj drugog stojimo, pucamo. Evo ovaj je zadnji. Dolje. Nema ga. Dobro je Alen, malo kasniš, ali ajde. Kaj dječki, možemo mi ovoga, svih ovih 7 rundi dobit? Da ne možemo, mi smo zrovce. A da čuo neko... Pazi, bacam s flash. One enemy left. Jedan sam ti ubok je išao prema tebi na mozu. Zadnji u bazi. Zadnji vam je u bazi, kempa sam za ono kuće. Ajmo! Još opet isti raspored, ja je mali hoć. Mati se moramo, Mati zbitno je da prvo klika kad dolazi na da ga skinemo. Meni je bliža sredina nego ali. Ko to nama bacu? Pa baci barem njima ak ništa. Ubil sam nekog bombom. Dvojicu sam ubil bombom. Ja sam dvojicu bok te ubil bombom, ej. Ne nas flashat, bok te, pa baci njima flash. Evo, neko me flash. Al doslovno. A to te Matija sam flasha iz te košta. Ado. Pazi flash. Mislim će išao. Na B. Idem ja na B. A ga jesi, Alen? Bravo. E, dolje, stepenice. One enemy left. Glad you're with. Ado, a rekao sam ti stepenice, bok te. Znam da želiš gilove, ali... Ovo je okej, kad si rekao da je stepenice, ovaj... Kaj mene ubo nije bila stepenica. Ona ženska. Da, bilo bi. A onda se digla gore, bok te, jevi ga, ja. A, oštećen je! Skroz na vratima je, da. Tu ti je Luka odmah, pazi mati, evo je. Bravo. Bravo. Se ga skinuli? Da, da. Ajmo B. Jel je na B? Je. Faru već mašinom, aj. Opa, lajno ga dole, cijenak. Evo, evo.
Bravo, kako igramo sad lijep, vidite da ih možemo bokte dobit. Nije da je fali ono. Šššššš, tišina bok. Možemo sad dobit 7 runde. Ko je opet bacio play? Say no more. Pa rekao sam, moramo dobit svih ovih 7-8 koliko je. Flash na vrata. Kako me to... Pazi još jedan flash. Ja sam na jedan health. Bomb planted. Gdje je planta? Na B. Na B, bok te. Pokristan dvojica. What the fuck? Ko je planta? Ja sam na jedan health. Ko je planta? Gdje je man? Tu. Idi na njega, brzo. Lik će vam doći sa stepe, tu unutra, u veš mašinama. Al defuza... To, gotovo je. Bomb defused. Glad you are with. Tek trebam ja uzeti pušku i nabijem. Hvala će joj najbolji the greatest comeback in history of football. I to sve u streamu, dečki, imamo, e. Ak treba, ovo ću klipat, e. Koliko su mi pušili, ovo? Flash, i ja isto. I nejdica. Pobjegla natrk unutra, okej, budu tu kad će. Ona je u sivom. Avokado, kaj tu radi? Što mi sveto gledajte dvojice? Gdje li? Gdje to bio Matijas? Tu mi. A odakle? Ubo. Jesam? Lik je vano. Luka tam je iza onih. Luka tu je iza ovih drveća. Nemoj tako ravno skakat, avokad, nemoj tako ravno skakat. Pobjegu natrk unutra. Kači djevo desno samo. Ako ćeš tako izvirio. Aaaa, ne! Dvojica su vam tu. Evo ti. Dušu, bravo, gotovo. Bravo, 8-8, ajmo još dve runde dobiti. Dečki moji, gubili smo 8-1. Šta vi pišete, idemo, kome vi pišete, bok ti pomogu, kaj ti nije lakše reći. Ono, u pozivu smo, ne kužim. To isto i ono, ovoga, najbolje mi je dok, ono, sjede jedan, gledav di već. Ja sam na 15 health-a. B. Bravo, Luka! Luka, gledaj, most lik, most lik. Na mostu je. Ide u veš mašine, Alen. Šuti. Bravo. Ma, bravo! Čekaj, još ako spojimo sat, još jedan moramo dobit. Ovo je najveći comeback u istoriju futbola. Hashtag radi reda. Ne. I još jedan flash na vrata. I nejdica na vrata. Ja sam smoku krov. One enemy left. To je to.
Čekaj, nije. Vlada, nije. Bravo. To je to. Majmo. Ja mislim da je onaj ostao, da je onaj ostao, možda bi oni pobjedili. Što je slika? Ah.